Osim godina, mobilnog telefona i ideje u glavi, ništa više nije potrebno za učešće na festivalu, pokrenutom u želji da se deci i mladima, koji mnogo koriste mobilne telefone, pomogne da bar deo tog vremena iskoriste na kreativan način. Osnivač festivala Vladimir Aleksić kaže da se ne nagrađuju tehnički kvalitet rada i tehnološko znanje postupka. Ovo je Filipov film. Filip je iz Matejevca kod Niša i napravio je parodiju na poznatu televizijsku seriju o ninja ratnicima koji se bore. Znači imamo sklop Matejevca iz Niša i Japanaca u Srbiji. Odlično. Ovo su lepi i zanimljivi filmovi, ideje su odlične. Dobili ste nagradu za najveći broj radova. Kako ste to osmislili? Pa dobili smo ideje sa interneta, sa televizora, pravili smo neke parodije i tako. I putovanja. Snimali smo kad idemo u prirodu. Snimali ste zajedno, kako ste se organizovali među sobom? Pa posle škole ili vikendom ja odem kod njega ili nađemo se negde i tako smislimo neku ideju. Koliko ste klipova otprilike poslali, da li znate? Po 30-ak možda, tako nešto. Možda i više. Filip Radojković i Jovan Nikolić i ne samo zato su moji gosti, dobar dan i dobro mi došli. Učestvovali ste na Mobil Festu, poslali klipove koji se radi isključivo mobilnim telefonima, je li tako? Da. I tamo dobili neke silne diplome i ajmo da čujemo, Filipe, o čemu se zapravo radi. To je, koliko ja znam, stalni konkurs mobilne telefone. Bila je tema Svet oko mene, znači mogli smo da snimamo bilo koje. Šta vam padne na pamet? I šta ste vi poslali? Poslali smo vesti, putovanja, onda neke parodije i tako dalje. Evo sad smo i pronašli ove fotografije kad ste dobili nagrade, a Kameron će malo zoomnuti i ovo. Ko se sve, kolika je to konkurencija tamo? Ko sve to šalje? Vidim da ovaj film ima i neke kompjuterske intervencije, montaže. Znači to je dozvoljeno, je li tako? Da. Pa poslato je možda bilo oko više od 300 takvih klipova. Svako može da šalje, da se prijavi. Dobro, svako, ali ne može svako da dobije ove diplome, je li tako? Upravo ih vidimo. Ja radim montažu. U kom programu to radiš? Edius. Edius, pa dobro. Tu smo negde blizu. A ono što me interesuje u stvari jeste da ste vi, zahvaljujući mašti koju smo već spomenula, u stvari bili u Beogradu i osvojili ste nagradu. O čemu se radi? Dakle, kakav je to Mobil Fest 2010. godine bio u Beogradu? Pa Mobil Fest je prvi festival klipova snimljenih mobilnim telefonom i mi smo snali neke naše klipove, poslali smo možda više od 30. Dobili smo nagradu za najveći broj klipova, specijalna nagrada. Evo slike sa Bodom Minkovićem, tamo kada smo išli. Ovo je dodana nagrada, da. A po koliko je učesnika bilo u samom festu? Pa bilo je mnogo. Mnogo, ali tamo u Beogradu na finalu je bilo oko 10. Aha, znači vi ste ušli u onih prvih 10? Da. To je svakako onda uspjeh. Kakve su sve nagrade dodeljivane? Znači za najbolji klip? Za najbolje je put u Disneyland, onda mobilni. Mi smo dobili neku opremu za kompjuter. U studiju ponovo ćemo da predstavimo neke mlade ljude koji očigledno dobro rade svoj posao i dobro se zabavljaju. Filip Radojković i Jovan Nikolić, dobro jutro i dobrodošli. Održan je Mobil Fest 2010. godine, takmičarski festival gde vaši vršnjaci i nešto stariji mobilnim telefonima slikaju, prave one klipove pa naprave neki film. To su učenici osnovnih i svih srednjih škola i kasnije se takmiče. Vi učestvovali na tom festivalu i šta napravili, Filipe? Bili smo među prvih 5. Što je veliki uspeh s obzirom na konkurenciju. Da. Konkurencija? Mnogo se prijavilo učesnika, bilo oko 30.000. 30.000? Da. Jovane, kako vi među prvih 5, a 30.000 takmičara, učesnika? Pa poslali smo najviše klipova, možda više od 30-40 i svi su bili zanimljivi i dobri. Bili među prvih 5 na Mobil Festu. Šta ste vi to snimali svojim telefonima? Pa snimali smo razne klipove, parodije, putovanja,
i šta nam padne na pamet. Šta kaže društvo? Pa uglavnom su pozitivni. Uglavnom su pozitivni komentari, ali Evo, to su izgleda ti ide. snimci koje ste vi slali, odnosno upakovali u jednu kraću možda verziju. Znači, radi se o amaterskim snimcima, ali raznih situacija, a bilo ih je dosta koliko možemo ovdje da vidimo, razne akrobacije, spacije, sportska dešavanja, plivanje i šta već možemo Ovo da je vidimo. mešavina našeg. Ovo nije sve naše. Da li su tu postojale određene propozicije koliko snimak mora da traje ili može bilo kako? Do 3 minuta, mi smo slali duže. Dakle, to su situacije iz naše zemlje, iz našeg grada Niša i uopšteno i sa interneta neke stvari koje ste vi... Da, parodine. Da, nešto što je jako zanimljivo. Odlično, dakle, samo da još jednom pozovemo sve one koji bi želeli možda da se priključe neke informacije, da im date neke savete, instrukcije za kraj vašeg gostovanja ovde. Vi ste učestvovali u upravo ovom novom Media Festu. Da li planirate da nastavite u Mobil Festu? Da li planirate da nastavite da se bavite ovim? Da, planiramo. Imamo ideje za nove klipove. Trebamo da snimimo film Braća Blizanci, prema našem romanu. Da. Pisali ste i roman. Da, i planiramo da snimimo film. Na letnjem raspustu. I imamo naš sajt www.fićioc.webs.com i tamo se nalaze svi naši radovi. Da, definitivno. Znači, vi ste pisali roman, već imate film. Scenariju imamo, samo trebamo da snimimo i tražimo glumce. Da. A hoće li to biti takođe ljudi iz vaše okoline ili pružit ćete mogućnost još neki? Pa može iz Niša. Da. Da, znači Niš dolazi u obzir. Da.